Pa, normalno da... Mislim, slobodno smatram mnoge stvari koje ja ne smatram da su takve. On ima pravo na svoje mišljenje. Ja nisam ni... ja sam izašla, kad su mi krenuli suzi, ja sam odmah izašla od izolacije, zato sam, nisam želela to da radim tu pred svima. Ja, jedina osoba koja ja mogu da zaplačem, to je on. I tekako je on meni rekao mnoge stvari ovde za stolom. Kao na tekako primjer. Rekao, kao kad sam ja sedela tamo, on je meni rekao, što je meni bilo jadno, onako baš je odvratnim tonom rekao da je vredilo išta, to bi trajalo, i onako odmahnuo rukom. E, kad smo već kod ekstra, tala sam da nastavim priču o njemu, znači ne o ekserima, ništa, on nije guto nikakve eksere. I tala sam nas priča, rekao sam, ma ne, to neću dalje da se nastavljam. I onda su ljudi mene napali što sam ja rekla da neću dalje da se nastavljam, a on je pre toga rekao to.